Engleski Stafford terijer, najčešće poznat samo kao Stafford, je jedna od najpopularnijih rasa u Srbiji. Prema nekim istraživanjima, spada među prvih 6 rasa pasa. I to sa razlogom. Prvenstvena osobina Stafforda je da zadovolji svog vlasnika. Ukoliko vlasnik neguje sve dobre osobine Stafforda, dobit će neverovatnog psa. Odanog, hrabrog, maksimalno socijalizovanog, zabavnog, inteligentnog i druženjubivog. Pa kakva je ovo promjena plana, instant promjena plana? Rekao si da idemo na Proplanak, a mi došli na još lepše mjesto. Kamenički park pored Dunara, ali tako? Tako je. U suštini razmišljao sam šta kako i onda povezao sam, tamo smo bili na vodi, ovdje je blizu voda, isto je šuma, ali 15-20 minuta vožnje malo više zbog ovoga nije teško. Nije teško i vjerujem da vas dvojica često uživate ovdje. Pa da. Jel vodiš i ostale pse? To jest, da li dovodiš Pa vodim, ali generalno ovdje nikad nismo bili čoporativno. Znači ovdje bukvalno dođemo selektivno kada idemo za Novi Sad i onda malo eto povedemo nekoga pa svratimo ovdje, pustimo. Kako kreće ta socijalizacija tvojih štenaca? Vidjela sam na tvom YouTube kanalu da nekad samo jedno štene povedeš u šetnju, pustiš ga da se šeta bez čopora, da nauči da je sam, da vidiš kako će onda reaguje, da li je uplašen ili nije. Pa prvo pogledam kakav je karakter psa. Znači u suštini ne može svaki pas da se socijalizuje na isti način. Neki se plaši povodca, neki neće u kola, neki ovo, neki ono. I prosto neko treba bude stariji, neko mlađi. U suštini najbitnija je ta socijalizacija u dvorištu i sama konekcija sa psom, da se on navikne, da se mazi s nama, da je aktivan i sve. A postepeno, kako vidim da je slobodan, ja ga vodim upravo sa Munjom, sa Katarinom, ubacimo ih u kola, uvijek ide jedno ili dva šteneta, da kažemo sa nama, jedino što izbiramo kako kojeg. Naprimjer, iz posljednjeg legla sam vodio Medu. Prvi put je učio i na povodac i bilo gdje da ode u Novom Sadu. Znači, vanserijski pas koji ima vanserijski karakter, koji je neustrašiv, koji kad mu nešto nije jasno sedne, pogleda levo, pogleda desno, gleda gdje se nalazi i krene dalje. Automobili su bili tu, povodac je novi oko vrata i sve, on je bukvalno za 10 minuta naučio kako treba se šeta i posle toga smo ušli u promenadu u Novi Sad da kažemo da kupimo nešto. Jel ti se javljaju novi vlasnici štenaca sa zadovoljstvom nekim kako je to štene već zna neke osnovne stvari? Pa da, u suštini generalno to ugovorom obavežem vlasnika novog da mi se javlja povremeno sa slikama, sa nekim podacima kako se pas ponaša, kako se hrani i sve, ali to je međusobni dogovor. Taj ugovor je čisto da kažeš slovo na papiru i ništa nije obavezno, ali se preporučuje. Ako ja vidim da se neko ne javlja, znači da nešto nije dobro i automatski zovem vlasnika. Ali kada dođu u novi dom, odmah, na primjer, reči hvale ljudi, upravo to što si rekla, su neverovatne. Zato što dobiju kompletnog psa, da. U smislu, ja ne kažem da ne treba više se radi sa njim, ali ne dobiju psa koji nikad ništa nije proživeo. Dobiju psa koji je to upravo bio u ovakvom parku, bio je pored vode, bio je u gradu, šetao se na povodac i odmah možete da uživate sa njim. Stepen privikavanja je 1 do 2 dana, eventualno nekad bude do 10 dana, ali opet kažem sve zavisi od jedinke do jedinke i zavisi koliko je starost jedinka uzeta od mene. Ja preporučim da to bude sa 3,5 mjeseca, ali naravno, ako neko želi sa 2 mjeseca i ako on sam želi da ga po svome nahođenju, da kažemo, vaspita, ja to ne mogu da odbijem. Ali moja je preporuka sa 3,5 mjeseca. Ja sam vidjela komentare na tvom YouTube kanalu kako ljudi traže neki savjet o tebi. Da. Sad, često i nevezano za staffordske terijere. Ljudi traže savjet o tebe zato što su vidjeli koliko si posvećen svojim psima i na koji način ih čuvaš. Da li te zovu ljudi koji su uzeli štene od tebe i traže savjet u vezi dresure, u vezi neke bolesti, ne daj Bože, ako štene doživi, tako dalje? Pa zovu, ali ja se uvijek tu ogradim, zato što ja kakav god da savjet dam je uzaludan. Znači, ako vlasnik sa druge strane to ne primjeni na svog psa, zato što ja se konstantno vraćam na taj njihov karakter. Ako karakter psa upravo kaže da se plaši vode, nemojte ga terati u vodu. Znači, džabe što ja kažem i dresura i ovo i ono, i učite ga, prosto možda pas ne voli vodu. Možda ne želi da se druži sa drugim psima i sve. Morate da dresirate psa sami, uz savjet, eto, mene, vamo, tamo, ali ja mogu da vam dam savjet, budite dobri prema psu i volite vašeg psa. I to je najbolji savjet koji mogu da dam. Sve ostalo ide samo, jer bukvalno, zašto pas mora da bude cirkuski pas? Zašto mora da legne? Zašto mora da
donese lopticu svaki put. Na primjer, Munja donese dva put lopticu i neće više. Svaki savjet kad bude direktno, ja pustim link i kažem putite se iz mog video snimka, uzmite najbolje stavke koje mislite da trebate i da možete da primijenite i to će biti idealno za vašeg psa. Da, to što odgovara tebi, tvojim psima, ne znači da će odgovarati. Pa ne znači ako pas živi na hlebu i vodi da nije voljen. Razumete? Pa pasu više znači da bude voljen nego da ima dobru hranu. Idealno je ako možete, istina. Eto, istina. Najbolje je ako možete da kombinujete jedno i drugo. Ali prosto, zašto bi nekome uskratili ljubav? Evo, desila mi se, na primjer, jedna situacija u Osijeku, ako mogu da ispričam. Kratko ću, u kratkim crtama. Šetao sam se, noć je bila oko 11 sati, naišao sam na jednu gospođu koja je imala nekog simpatičnog psa u ruci. Prosto vidim gospođu ima psa u ruci. I bio sam bez pasa i sve. Priđem, pomazim psa, jao što vam je sladak pas i sve. Gospođa je na ulici i prosi. Znači, ja nisam znao da je prosio, ali ima psa. I taj pas je voljen. Taj pas je voljen. On dobije koru hleba i sve, ali ga ta baba zagrli, baka kako god, gospođa. I ne traži taj pas ništa više sem ljubavi. Neće taj pas odlaziti na izložbe, neće bilo šta, ali taj pas će prvi da skoči za tu baku ako dođe neki kreten da je napadne. I to je prosto neprocenjivo, zato što pas jeste stvarno čovjekov najbolji prijatelj. To treba gledati na tu stranu. Da im prvo date ljubav, pa onda sve ostalo. Nemojte da vam skače tri salta unaprijed i jedan unazad i da vam čuči, da vam piški u stojećem položaju i svašta nešto. Volite vaše pse, oni ćete voliti vas. Još više nego što bi volio. Sigurno, sigurno. On se okupao, on se prošetao. Da. Ja mislim da je sad vreme da idemo malo među ljudi. Pa mislim da je gladan, pošto ovako cvili kad je gladan. Ajde, možemo i na kupu. Da, Munjo, jesi spreman? U suštini, možda si mogla i ti da ga hraniš, a? Ja sam za. Jesi, smeš. Da, naravno sve. Ništa, ajde ja ću da uđem, eto me za minut. Pa... On kao da zna o čemu mi pričamo. Pa zna, veruj mi da zna. Sad će Munjo biti miran. Ajde, čekaj vas. U suštini, to je to. Mogu li da znam šta će dobiti? Evo ti pa pročitaj. Ajde, može i gospodin kamerman da snimi. Junetina, ali tako? Tako je. Koliko, pola kilograma? Kilogram. Kilogram? Kilogram. Dobro, potrošio se. Bili smo u šumi. Munja. Ko je to gladan? Kilogram junećeg buta. Ko je gladan? Čekaj da vidimo ovo. Jel su ovo seckali, nisu? Ne, ne. U komadu? Slobodno. Možeš i s ruke da ga hraniš ako želiš.
najčešće izvodiš svoje pse u šetnju? U šumu, u prirodu ili voliš da ih izvodiš često u grad? Pa, u suštini najviše u šumu. Ali samim tim, zato što se ja normalno krećem svuda, gledam da ih izvodim što češće u grad. Znači, i od malog šteneta i do ovako velikog psa, iskreno ih prijam i kad odem negde na piće, na klopu, na ovako u park, pa ga negde pustim i opet i prilaze ljudi. Tako da je to sve vid socijalizacije koji nikad ne prestaje. Naravno. I ne bi trebalo da prestane. Kakva je reakcija ljudi kad vide svoje pse? Pa ne baš prijatna. 90% ljudi se plaši. Dokle god ne priđe, ne pomazi, ne zna da kažeš na čemu je. Ako poznaje rasu, onda nije problem nikakav. Da. Ali dosta ljudi se uplaši upravo zbog njegove veličine i zbog naslova u novinama i svašta nešto, zbog ozloglašenosti upravo pasmine. Da li ti imaš mišljenje da deca koja prilaze tvojim psima, ona nemaju strah i nekako može zbog roditelja dobiju taj strah? Da, roditelji stvaraju strah kod dece. Mm-hmm. Znači, svako dete krene rukom ka psu. Koliko je poželjno, toliko i nepoželjno. A ako je pas nesocijalizovan, nepoželjno je da dete ide. I samim tim i reakcija roditelja je opravdana. Jer ne možete vi očekivati da je svaki pas socijalizovan. I upravo zbog toga ja pokušavam da stavim do znanja ljudima koji imaju pse, svako ko ima psa da treba da ga socijalizuje za sve moguće potrebe. Naravno. I za prirodu, i za društvo, i za grad, i za decu, i za druge pse. Jer to je u suštini, da kažemo, i potreba svakog vlasnika psa da bude siguran u svoje pse. A dobro, ja mislim da si ti zaista 99% siguran baš trenutno u munju. Naravno, da. I vidjela sam kako se on lepo ophodi prema deci, da je nežan, da je malo smireniji kad mu dete neko priđe da ga mazi. Nije hiperaktivno. Nije, onda da. Malo spusti energiju. Spusti energiju. Znači, znaju oni. Pa mislim da je to i posljedica čuvanja svojih štenaca. Ali svaki pas neće da napadne štene. Tako automatski neće napadne ni dete. Znači, vidi pas da je to malo biće, da to nije čovjek, da je uvijek nasmejano. Pas gleda reakciju ljudi, tako gleda reakciju i dece. I prosto pas osjeti. Možda je nezgodno kada dete vrišti. Kada je ono hiperaktivno i onda pas samim tim ne zna šta je. Ako nije pas socijalizovan kako treba i sve, može se desi eksces. Zato što većina pasa je zatvorena u boksu. Većina pasa nema toliko dodira sa decom i prosto kad pas ostari, 6, 7, 8, 9 godina, prosto gubi neke svoje karakteristike koje bi trebalo da ima. Što god je bolji pas, on je bolji u starosti, što god je lošiji pas i neposlušniji, on je sve lošiji i lošiji u starosti. I onda može da ima neke reakcije, da mu se učini od deteta da je nešto drugo i nažalost zbog toga se dešavaju neke situacije koje smo čitali i ne daj Bože nikome. Ali opet, upravo zbog toga ja ovo sve radim i prikazujem ljudima kako treba sa decom da se vaspitaju psi, kako treba sa ljudima, kako treba u gradu i kako treba u prirodi. Mislim da je isto bitno i zato je bitno i da se ti psi naviknu pa malo i na vrisku, na dreku, na plač. Sve to jaka frekvencija za njih, jel tako? I može da im bude dosta čudno. Zato je bitno socijalizovati pse i učiti decu kako da tako se ophode prema psima. Tema je jako duboka, da se razumemo. Mnogo stavki, mnogo situacija, mnogo svega. Sam pas, kao i čovjek, dete, ne može da iskusi nešto po prvi put, a da već zna šta je. Ako se razumemo, ne znam kako tačno se izrazim. Znači, prosto treba navikavati psa na razne situacije koje mogu da ga zadese. Upravo je taj zagrljaj deteta, od malih nogu, znači štenci na ruke, maženje, čačkanje, štipkanje, ovo ono. I on to onda shvati kao igru jer ništa nije dobio. I na primjer u toj situaciji kad se nađe s detetom, on zna da je bez problema. A ako pas nije na to navikavan i tipa dođe do stadijuma 3-4 godine i ne zna šta je dečiji zagrljaj, ne zna da dete može da ga uvati za rep, da ga počupa i svašta nešto, može doći do situacije neželjene. Opet kažem, nijedan pas neće namjerno da povredi bilo koga. Znači, verovatno je instinktivno odrađeno da vidi da je plen ili nešto, ali to je taj prebačaj u glavi koji se često dešava. Generalno zbog toga se i radi test na taksiju, zato što Staffordi kao Staffordi imaju tu urođenu genetsku manu i samim tim, ako imaju takvu manu, nisu spremni za dalji priplod. I onda se, da kažem, otklanjaju loše jedinke. Gledala sam na tvom kanalu neki video kada si odveo svog psa kod gospođe koja se plaši pasa. Inače, da li bi mogao da nam kažeš nešto više o tom? Pa da, mogu bi, zašto da ne. U suštini, to je jako lep primjerak kako treba roditelj da se ophodi prema svoje deci i ako zna koliko ima benefita druženje sa psom. Ona se boji pasa od malih nogu, ujeo je pas i cijelog života nosi tu traumu.
i razmišljanjem, da kažemo, zdravim i zdravim razumom je vođena, ne želi da se to isto desi deci. Jer ona ne može sa svojim decom da priđe psima. I stupila je sa mnom u kontakt i pitala je da li mogu da dovedem kučiće vamo tamo. Ja sam uzeo štenice od 2 meseca i odveo kod njih. Sa 6-7 štenaca se deca igrala, prosto bilo je predivno. Sam taj pogled dečije radosti, ushićenja i pasa i njih je neverovatan. I grehota je oduzeti detetu tako nešto. Pogotovo što se ona plaši, ali prevazišla je tako taj strah je. Zarad svoje dece. Ona se dalje plašila, ona ih nije mazila, ali ne želi da se njena deca plaše, jer to je prosto njena trauma koja vuče iz detinjstva. A zbog čega da je njena deca? Znači, ja brdo roditelja vidim, ja opet kažem, razumem roditelje i razumem strah. Ali ako dete želi i vlasnik poput mene dozvoli, zbog čega ne dozvoliti da se pomazi pas? Pas je na povodcu, pas je siguran i ja garantujem za njega. Moj pas čak ima i položeno, da kažem, ispit socijalizacije u policiji. Zbog toga ga i vodim bez korpe i sve, čak mogu da ga pustim bez povodca, bez ikakvih problema i bez da mi, da kažemo, osudi što se tiče državnih organa. Sa koliko meseci je Munja prvi put stupio u kontakt sa nekim detetom? Da li se sećaš? Da li Pa rano, sigurno rano. Ja sam Munju uzeo sa neka 3-4 meseca. I pa generalno kad god smo šetali, kad se neko zustavi, ja sam bio taj prvi koji je dozvoljavao da se Munja mazi sa decom. I sa ljudima i sa svim ostalim, jer sam od početka znao šta želim od svog psa. Jer sam bio, da kažeš, iskusan vlasnik pasa i znam šta mi je potrebno. Potrebno mi je da imam prijatelja pored sebe koji je slobodan, bez povodca, koji zna da se ponaša, koji voli druge ljude, da bi se i ja osjećao nekako slobodnije. Da li ti se ikada desila neka neprijatna situacija kada su deca i tvoji psi u pitanju? Ne neprijatna situacija u smislu da je tvoj pas napao neko dete, hvala Bogu toga nema, nego neprijatna situacija u smislu da neki od tvojih pasa je bio previše hiperaktivan, da je bio grub u igri sa decom i tako da. Odlično pitanje na pravom mjestu, što bi se reklo. Imali smo situaciju na Dunavskom keju ovdje u Novom Sadu. Munja je bio slobodan bez povodca i trčao je levo, desno, vamo, tamo. Dete kao dete je bilo ispred nas nekih 10-15 metara i uzelo je štap u ruke, ne znajući da je pas tu. Munja je vidio štap i krenuo ka štapu. Dete je trčalo i nosilo štap i Munja ga je bukvalno očešao. I dete je palo i počelo da plače. Munja je samo stao pored njega, smirio se i apsolutno ništa nije radio. Ja sam se izvinuo roditelju, rekao sam kakva je situacija i sve. Jednostavno, pas je krenuo za štapom. Ali upravo zbog tih situacija, jer vi ne možete da baš znate šta će pas da uradi. I da predvidite. Tako je, jer ne zavisi samo od vašeg psa, zavisi upravo i od tog deteta, zavisi od drugog psa, zavisi od čovjeka sa kojim se nailazi. Prosto, pas mora da zna kako određenim situacijama da odreaguje. A da bi to znao, mora da prođe upravo sve, da kažemo, redom. Tako da, eto, imao sam raznih situacija. Svašta nešto, imao sam situacija i susreta sa psima, i odbrana od pasa lutalica. Imao sam primjer kada se šetam s nekim čovjekom koji ima psa, njih dvojica se upoznaju i naiđemo na trećeg psa koji nije baš toliko dobro nameran. Imao sam situaciju da Munja odbrani tog psa kojeg je upoznao pre 10 minuta od psa koji je nailazio i nije baš bio, da kažemo... Jer je shvatio da je taj pas zajedno sa vama. Tako je. Znači, on je bukvalno sa nama, ovaj predstavlja prijetnju i odbija ga. I Munja se automatski postavlja kao alfa. Pošto smo vidjeli kako se on ponašao u šumi, kako se ponašao u parku, mislim da je sad vrijeme da odemo do grada da vidimo kako se ponašao i u centru grada. Zašto da ne? Ajmo. Pomenuo si taj test socijalizacije. A sad ja vidim da se on malo u centru grada malo drugačije ponaša. Jel to ima veze sa tim testom ili on generalno takav? Pa sa testom generalno nema veze, ali ima veze sa socijalizacijom. Zato što ti je test u stvari test, da se vidi koliko pas ima znanja i koliko je socijalizovan sa okolinom, sa ljudima, sa gradom. I upravo se na ovakvim mjestima i vrši test socijalizacije. Tako što se pas pusti, tako što se pas posmatra kako komunicira sa psima, kakav odnos ima sa okolinom i generalno šta se desi ako nađe neki pas. Da, sad su nam prilaze i deca i psi. I on ima potrebu malo i da priča sa drugim psima, da, to sam primetila. Da. Voli da zalaje, ali bukvalno ih zove na igru, tako? Pa tako, tako ispada, da. Opet, mali psi se plaše, što je logično. I onda može da deluje zastrašujući, u smislu veliki pas je pored malog psa i zalaje. Ima glas, da kažemo, jak i grub i sve, i izgleda tako, ovaj mali pas kaže vam, i šta, znaš? I onda sa strane deluje to, ali njih dvoje savršeno znaju kakvi su. Jel si ga puštao nekad u centru? Jesam.
jesam. Kao što sam rekao, upravo za tu socijalizaciju, ali puštao sam ga i u Beogradu, puštao sam ga ovdje u Novom Sadu, puštao sam ga u Inđiji i generalno gledao sam kroz celo odrastanje da ga puštam povremeno. Tako, i nikad nisi imao probleme? Ne, čak možemo i sada da ga pustimo, ni bez ikakvih problema. Pa mogli bi. Mogli bi, a? Vidim da ljudi lepo reaguju na njega, sviđa ih. Dok nije pušten, dok nije pušten. Sada, ako ga budemo sad pustili, a ako si ti za, naravno, vidjet ćeš i sama reakcija. Ajde, da dokažemo da. I taj test socijalizacija i njegovo, i tvoje poverenje u njega zapravo. Naravno. Evo ga. To je prosto vidljivo na psu. Kao što vidiš, on je podigao glavu, jezik je izbacio i šepuri se. Skroz, bukvalno, da. I vidjela si na prvi moj zviždu kada sam rekao dođi vam u vezivanje i nastavlja se apsolutno normalno. Da. Piškio je, obeležio je, video je da je sve njegovo i to je to. Čak i jedan pas naišao, vidjela si sama, da. Ja sam zviždnuo, on je ostavio, da kažem, komunikaciju sa njim i nastavio prema da. Meni. Da. Na izložbama kakav je tada? Je li tada zna da je... Šepuri se. Šepuri se. Non stop je u fabričkom stavu, što bi ja rekao. Nenade, toliko smo lepih mjesta obišli. Toliko je meni bilo veliko zadovoljstvo što se družim sa tobom i sa tvojim psima, da ja nemam reći. Iskreno se nadam da ćemo se vidjeti ponovo nekom novom prilikom. I ja se nadam. Kad štenci budu još manji, neki novi štenci, može, recimo. Može, može. Od Katarine. Sljedeće godine, da. Očekuješ leglo, tako? Pa da, generalno sad imamo leglo Biglova, to je naša odgajivačnica u Bosni, koje vodi moj kolega, zvanično je njegova, i generalno tek sljedeće godine našoj odgajivačnici očekujemo štenice što se tiče Staforda. Ništa, mi se vidimo do godine. Vidimo se, šta ti kažem. Hvala. Svako dobro. Hoćeš mi vratiti psa? Ej, čekaj, stani čoveče! Nadam se da ste uživali u društvu porodice Živković i da ste kroz ove dve epizode uvidjeli beskrajnu ljubav, sreću i poštovanje koje ovi savršeni ljubimci pružaju svojim vlasnicima. Vidimo se sljedećeg ponedjeljka u isto vrijeme i na isto mjesto.